Da, možda sednete. Vrati do 10. Hvala. Na prste, malo unazad, strahinja, malo unazad. Ulazna, bića tvoja. Škoč! Ilija! Ilija! Ne maši ti rukama! Ilija! Škoč, tvoja na prste! Pičo! Korak unazad! Strahinja malo unazad! Evo je! Tako je, Fikas! Druga! Ajmo! Gazi slobodno, slobodno! Pomeraj, pomeraj! Druga, Bobo! Bravo, Matke! Ilija, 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 puštaj gore me! Alo, umjesto da pričaš, koncentriš se! Šta pričaš? Ču ti? Drži zbogo! Bravo, Kriza, ajmo! Ajmo da je napadne. Kurac da ti se javlja. Namesti, namesti na prste, napadaj ga odmah. Evo, još! Napred! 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 Napred!
Bravo, Julija! Bravo! Tako je! Tako je, gledali! Ajde! Namesti se! Ajmo, Bobo, naprijed! Bobo, situacija!
mesto kurize radi se. Bravo čelo, bravo čelo. Eki, evo je, evo nazad, dobro je, tako je, tako je još. Ne nazad! Dobro, pusti. Bobo, Bobo! Pobodno za teki. Vidim da nema da stiga sve pršiš. Može, može. Čelo, pojdo, čelo. Igaj, igaj! Rešoviću, čuješ li nešto? A igaj sam! Ovo što vanje su. Čelo! Ovo, odi me pas, igaj. Sam, sam! Jače, jače! Još! Pa rešoviću. Čekamo, dolazi nam 8. 9.
Desa ruka tvoja dolazi igrač. Tako, dobro stojiš, dobro stojiš. Zagadi! Bravo, Ilija, bravo, Ilija! Da, o, da. Kruši, tamo skok, Lazare, Vitra, kakav skok, dva puta na sjaču, ej! Zađite malo! Bravo! Nemoj prije lopte! Vidiš da je kratka! Možda prvi bliže cijena! Bliže tu! Igore, nemate u igri! Nema igre! Bravo! Dobro, puni za nesam! Nesam! Igaj! Pazi tamo, Mitrović, Lazo, ispred igrača, vidiš li? Tako,
I staje, nego ranije na loptu slobodno. Ranije na loptu. Gdje mi je? Napred, napred,
Vrati Bogda! Lopta samo, lopta! Ja zašto? Još joj, Ilija, Ilija, ja zašto? Bolji raspored, mnogo ste bili van gole. Ilija, Ilija, počna lopta dolazi, podlej preko ramena, vidi situaciju u šestu, maši ti rukama. Saši, ide uz liniju! Ja! Koliko vidimo? Nisam da se mi izašio u tekstu.
Ide Boško! Gazi ga! Evo sad,
bio sam devojkom, onda nisam iz devojkom, na pijenci, nisam bio kao i ovo. Dobro, peš, poći. Ako nemamo pas,
Vaši dobro zatvaram, ajmo dalje. Ajmo dalje. Vaš tiga, ja mislim da. Dobro, dobro, dobro. Dobro, odlično. Bolje. Grace, grace. Dobro, dobro, dobro. Nema igračnosti, grace, svađa. Hoće, evo, kola. Pici, pici, ajmo. Ajde, naučno. Sipa nego.
Ovo je situacija, alo! Brati! Ajde, brati!
Koji bekovi jedinicu ima, koji crni stoje. Šta stoje, ne. Šali se slike, dogovorili smo se drkama. Dođe Jovica. Dođe Jovica, ne možda igra, možda tu, možda tu. Miše, Miše! Bravo, Hugo! Bravo, Hugo! Pošao, pošao! Šta je sad pričao kad svaki nekdo slavio? Gde ste? Priđi, Martine, priđi ti! Martini, priđi, Martine! Dobro, što šamo iđu po zbiru. O, bocao na rinu. To je glava, mamu. Ne radi! Ne radi, dodaj je jedna. Hajde, hajde! Bravo, Lazo! Koliko ga je ustao? Šta ga ustao? Skinu.
Jebi ga, brate, ovaj beži od lopte. Moj brat Konstantin Dana, te igra imperijala. Bravo, Roske! Dobro, pa se deli ljepote. Ej, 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 ej! Baš i daj! Imam li ja te za Kevu priča? Pa nemoj ni tako, ja to ne volim. Ja Kevu, za Kevu me trkaš toči. Pa eto, ne. Neću me trkaš. Nosu. Bravo, bravo, neću da čupaj. Čisti karton. Ja još nisam ovo vidio.
pet, ja. Dalje, Marko, liga dalje. Sad idu ovi rođeni, ne možete sve svi. Evo, mi smo da me. Tri ovako, mi odjedno. Tako je sad. Surio, surio! Nemoj ti izlati, šibujem pas manj. Još to ga ne da. Ovako nama daš boja. Ima, ima. Ovako su nama dali gol. Ja lego tamo... Ja lego tamo, ne mogu da ustanem i onaj dade i samo zbog mene nije bio. Dedoš nam bio. Tebe nije bio. Samo zbog mene. Ja ležim tamo... Ja ležim tamo. Pao, čist, Sigura je Milano prijatelja. Sigura je Milano prijatelja. Sigura je cipa. Vidi kako se kako zagrije. Ovo je isti Marko, bre, iz Bojne Paša. 14. Kreni, ja to lopke. Šta je tebi sad to bilo, sve dečko rekao liče? Kako to stoja govore? Napravim stoje nešto, priči se. Prvi ne hoće se smije. Bravo Kuliza, bravo Kuliza, to je to! Kaži za tebe kjeru. Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Čuka, idi iza njega, iza! Pa Čuka, će da... Ajde, ajde, vrta prdne. Dođi, dođi, još ti! Ukrači. Globo ranije, globo! Leća! Bravo, Bob! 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 Kako se radi? Četrula moj bih ga davio. Božo, dođi, Božo! Ali je bio služben rezultat, ne bi nam se razvijek. Što je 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 što je. I 4-0, brate, i onaj lik kao povredio si. Ali to je bilo da ste taj... Ne bi vidiš. Šta ja? Bolje ti može. Ajde, skoči! Skoči, jeben! Vlaki poruku za kretanje, lepo, meko, da dođeš na nju stranu. I idemo, Delija. Ovo je Đuka, on ne može skočiti. Znači, ovo je Đuka, ne može skočiti. Ja ne mogu da skočiti. Ja ne mogu da skočiti. Samo tako da se, samo tako. Bravo, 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 bravo. Dajte nam deku, idem kući. Ajmo namesti za vas skok, e! Če, be! De, de će meni se? To si graća, ne daj mu da skoči, e! Skuka si ga, ali nema skoka! Vidite ko je vrat.
Samo ću mi se daći. Joj, daj ti, ljubac, jasno. Vučko, ti bre, Vučko, neće ljubac. Neće. Majko. Kucava.
Dobro, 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 d
Đuka polo vrata. Pa da jebote. Odbaci neku da su tako, ne znam, svi djelaš. Čuje gol! Gospod, daj igraj. Na dođe je malo da se Ajde, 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 ajde,
Dobro. Evo, čao.
Mala tu bakida. Evo, smore. Ajde,
Znači, žuti, treba nas to, bre, ljudi, bre, digaj se malo futbola! Evo, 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 Ja, zako. Ja, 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 Ajmo, Simone, jesno, Cisco, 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 Bravo, Arsa! Daj, Thank you.
Arki!